da se kaže na lep način, a ne ono... Da. Vidiš da se slažemo obojice, ja ne kapiram. Nema gluposti, pet puta ti rekao da mi daš. To nije lepo. Ja, vidi, mi nismo ti ljubavnici, nismo ti muževi, nismo ti frari. Znači, taj stav, to od kuće kad odeš. Alo, sad si ušao, sa njim sam pričala. 50 puta sam mu rekao da mi daš. I oteli meni iz ruke, a ja imam najviše teksta. Bože. I sad ona čita tekst umjesto nas. Uključite grejanje, brate, ovdje. To me probudila kao da... Ja mi sve namešteno, set. Set, manji set. Pa ti došao bez teksta, na setu. Namešteno, nego nam djevojke nam se spremaju. Ne, dobro ćemo. Spremali to, kurac. Ja ne znam šta ću ja da radim. Kad budem došao, dođem na recepciju. Ne, gdje dođem? Da. Vi svi ovdje dolazite, pošto prva scena je... Jedan po jedan. Ne, prva scena je kada dolazite, tu ste napolju, kod autobusa se ostavlja kola, kako god. Mislim, kola. I tu imate isto razgovor sa Mikim, ali to je scena jedan. To čekamo da bude lepo vrijeme. Ovo, dobro, to je scenu jedan. Ajmo scenu dva. Sad, kažem ti da te uvedemo priču. Dobro. To se sve dešava s polja. I onda scena dva je ta kada prilazite, ulazite u hotel, gde vam Miki kaže, evo me recepcija, tu je matora koja je recepcioner, koja će vam reći šta treba da kaže. Tu se svi kao ono, podnete, razgledate, gledate kako šta je taj fazon. Znači kao ulazite u hotel, ono. I to je to. To je scena dva? To je scena dva. I to je kao... U sceni dva Filip i Zoran imaju kao prvi kontakt. Matora ima priča tu. Pa, snimamo scenu dva. Čekaj, mi odavde krećemo. Odakle? Odavde. Scena dva. A kako onda odemo... Ovo ne, ovo je scena jedan. Aha, što ne piše? Četiri, a ovde tri. Krećeš od četiri, zato što je to scena jedan. Ne, to je broj strane. Broj strane. Da. Kako danas scena snima? Čuti, bre! Scenu dva, udarit ću te, kunem ti se. Scena dva, možemo scenu tri, pošto je u sobi, i možemo scenu pet, to je klub. Da, ali veruj mi, ja ti kažem, jako ti je ovako vreme. Ljudi kad dolaze, snimaj sve napolje, možda ti sutra kiša bude. Dogovarali smo se da se vlada ni ja da... Jer sve što možeš danas, ne znaš koliko ti dana treba po epizodi da snimaš. Dogovarali smo se, Milan, Sloboda ni ja da snimamo ovako. Što nesete, ne svoj sam bolestan nekom drugom. Vidim, ali koga? Bilo koga. Nemamo. Pašite zadatak, meni kad pukne film, ne te da snimam, jer mi veći dete na kurac svi. Ali nemamo, Miki, ti si savršen za to. Ne znate više, sad nisi ti rediteljka, devojko, ti si ti stjuardesa, razumeš? Tako da, mani ti mene ko je savršen, ko nije. Dobro, ne moraš da snimaš, hoćeš tako? Da, nađite nekog drugog, jer ja stvarno sam jako bolestan i sve mi ovdje me ubija koliko me ovo boli. Dobro, javi se samo Slobodan. Ej, tata od Andrijane. Javi se Slobodan. Sad ću, da. Da sam zdrav, ja bim. Nemoj da ti uzde neko to. Neće, evo, ne mora ni da ima kutibu. Evo. Oni liči na Španju. Cohiba Expendidos. Dule. Znači, ja sam jako bolestan. Morat ćeš ti da budeš taj gazda hotela. Ajde sam dođi da ti dam ovo delo. Ne mogu ja, ubija me ovo, kašljem. Nije mi dobro, nervozan sam, besan. Slobo! Slobo! Morat će Andrijanin... Ja ne mogu ja. Šta? Ne mogu ja, ako sam bolestan, nervozan, kijam, sline mi cure. Nije mi do života, razumeš? Nek Andrijanin tata bude i oni liči na Španca, gazda tog hotela. Molim vas, znači... Slobo, ne mogu, ne mogu, znaš kad me ovo ubija me ovdje, kad god kinem, pola bala mi zna. Vidi si ima, boli me kurac, ja scenariju napisao, radite šta ćete. Pa šta ima veze, može i tata od ove Andrijane. Ne, Milane, mora Andrijanin tata biti taj, ja bolestan sam jako. Kunem ti se. Evo sve mi curi, kinem, sline mi. Pa rekao sam, ne mogu. Ne mogu, već se mene, već ima nešto mi ne kurem. Leži, da se ne bi ja iznervirao, pa napustio snimanje u pola. Bolje da to odmah rešio. Dule,
dođi samo po tvoje odelo da ovamo. Nemoj zajebati. Nemoj, bolestan sam, druže, ne vredi. Nije vodio sam u. Ja ću tamo da se pripremim. Ja imaš i ove bele cipele i sve. I ličiš na Španca. Gubim ja živce sa polupismenim stjuardesom, da mi ona režira, tu glame boli, bre. Plus bolestan, bre, hlađen. Stripovali ljudi, stvarno reditelji, beži. Bre, u piću, mater. Već vidim tu haosa. Sad će to meni u životu.